Pa jezik sam još od osnovne škole sam se trudila da ga dobro savladam i uvek sam volela i htela sam da naučim i nove reči i da pamtim te neke stvari i onda sam tokom školovanja i za vreme te bilingvalne nastave stekla još više znanja s koje mi je sad dobro poslužilo pri upisu na fakultet. Jer danas imam mogućnosti da postignemo mnogo toga i ja sam odlučila još pre nekad da želim da pokušam i eto. Pa ova diploma kao i bilo koja druga diploma što se tiče stranih jezika je mnogo bitna u životu jer možemo da studiramo ili zaposlimo se kasnije u stranim državama i kompanijima gde se traži taj jezik. Fond ću upisati, ali planiram nešto da idem posao u inostranstvu, mati ja nešto. Ta diploma znači jer pored mogućnosti za posao možemo da studiramo i van zemlje. Konkretno ja ću studirati u Srbiji, u Nišu, filozofskom fakultetu psihologiju, ali bih jako voljela da master ili psihoterapiju završim dalje u Francuskoj negde.